kotirao, tamo je sve... Nema to veze nikad. Ne, vidi, Vlado, nije, ništa nije sporno. Malo je, ružno je malo što tako se prosiš i onda izađeš i kao svi, kao šta, brate, vidi. Nije, kad kažeš svi, onda se ja tu nađem prvi. Ko je rekao svi? Pa ti kao kome? Svi, kao, znaš, kome? I krećeš Svi koji ustanu, kad ja ustanem na mene, svi, smatram ih svi. Ja ću Zlati opet da napušim iz kurca, jer je ispala 100% džukela prema meni. Ja njoj nisam prvi ništa rekao, ona je prvo meni. To su činjenice. Ja sam trijezan bio, ona je mene prvo napala, pa ja nju. I kad god ustane, ja ću da je vrijeđam. Ne samo nju, nego i Aleksandru, i Zlatu, i Natašu, i sve žene. I spreman sam da ja budem negativac i agresivac. Znači kako? Ko ustane da njih brani, ja krećem na sve. Znači, bio tu bilo ko, kad ne znam. Znači, ja se svađam s Aleksandrom. Ti ustaneš za Aleksandru, ja se svađam i s tobom i s Aleksandrom. Ti ustaneš za Davida, ja se svađam sa svima. Samo nećeš svađaš i ne možeš svađaš. Znači, kad dođe priča između tebe i mene... Da ne moguće se da ti svađamo... 99%, da. Oko drugih ljudi. Oko drugih ljudi, da. Nije moguće, bro. Oko drugih ljudi. Nisi ti mali, nisam ja mali. I ti čitaš između ljudi koliko je što. Odlično, ja znam sve. Nice, ti sad bojiš ovdje što stojiš preda mnom, niti ja pred tobom. Vidi, lagani smo bojica. Tako je. I ja to volim, ja to poštujem. Kad se ti svađaš sa nekim, nikad nećeš doživjeti da ja ustanem na bilo čiju stranu. Ja nisam ustao, ja sam ustao da iskažem svoje mišljenje i da ti kažem... Dok me napadaju tri žene mišljenje. Ne, ja sam te žene smirivo. Ma nema. Pustio sam, sklonio sam se. Ja sam ja tebi rekao, možeš sa mnom popričaš. Ne u tom momentu, kad ovaj krene na mene. Ja sam se iznervirao. Ono je moje mjesto za stolo, oni su prišli meni, a ne ja njima. Ti kad ustaneš kažeš, ja sam najjači, ja sam vidio. Ja tvrdim i ja da sam najjači od isto. Ustaneš i kažeš. Ne, kao što su ti, evo, ja ne volim kurat pričam pred njima, ja pričam pred tobom i ja sam ovdje najčešće. Dobro. Isto ti misliš svoje, ja mislim svoje. Normalno. Nemam konflikt sa tobom, ali vidio, niti želim da ga imam, niti ti želiš da ga imaš 100%. Normalno da ne želim. Jer nemamo potrebe da imamo ja i ti konflikt ovdje, niti želim da imam, niti me boli kurac ovdje. Normalno. Vidi, ja i ti da smo teli, dođemo u ring, išli bi u ring da se bijemo s kim hoćeš ovdje, ne ovdje nego negdje na polju. Znači, gledamo realno i pričamo realnu situaciju kako jeste. Znači, niti ja tebe smatram da si pička, niti te smatram bilo čime, niti... Nemanja, ako hoćeš da mi kažeš da vidim na čijoj si strani, ja znam da si ti na njihovoj strani. Vidi, tako da što se mene lično tiče, meni kao podrška ovdje ne trebaš. Ni ti, ni bilo ko. Ja nisam došao, budem podrška, niti tebi. Ti si na njihovoj strani, to je očigledno. Ja sam... Da, na njihovoj strani i to je očigledno. Samo polako. Nema što polako, to je očigledno. Šta znači na strani? Tako je, kad god krenu oni da se svađaju sa njim. Za Zlatu sam stao, zato što, brate, nije ovdje pokazala nemoral, nije pokazala da je kurva, da je bludica. Da spletkari, nije pokazala da je spletkari da ogovara, nije to pokazala. Tebe spletkarila nije, to je... Spletkarila je druge ljude, meni i danas čitavo popodne organizuje žene koje će da ostanu protiv mene. Ja ću ti kažem nešto, boli me kurac to što imaš sa bilo kim ovdje, meni ne interesuje. Ja sam ti ovdje došao, ja sam malo prišao da se tebi obratim, ne da se obratim preko kurca, preko palca. Ma nema što posle te situacije, nema ko da mi se obraća, može samo se stani. Video. Iskreno pričam, evo, kamera snima i ovo neka bude u četvrka bude. Oće, baš će ovo da bude. Sem tebe, Davida, mene, smatra da ovdje frajera nema. I ti to znaš sam. Ma, ja ne smatram Davida za frajera. On je čas pokazao da je spreman da mene gurne. Zarad toga što sam ja, njegova djevojka mi pokazuje kurac, ja samo ovakvu ruku držim i ništa više. On je spreman u tom momentu krenuti na mene. Ja ti kažem jedno. Sreća pa nije krenuo da me udari. Mene ne interesuje, boli me kurac. Ja se ne nalazim prozvanim, ali smatram da nisi mali. Zašto je uopšte ustala Aleksandra? Samo ti kažem, ti nisi čovjek koji si ušao ovdje, kad si ušao, ti se, brate, pun tog elana bio sve, odjedno se ga izgubio. To je tvoja stvar. Ne mešam ti se o stvar, to je tvoja stvar. Ja imam pravo da ti kažem svoje mišljenje. Da, normalno, svaki ima pravo. Dobro, i dobro je što ne tražiš live pa da mi kažeš ono, da kažeš ovako za sve. Vidi, maš kako me boli kurac za live ovdje, da dokazamo mi nekom ovdje. I meni isto. Ako ćemo ja ti dokazamo nekom, brate, vidi, ja ti možeš da uradimo ovdje da se pobijemo ja i ti. Nemam problem, Nemam problem nikakav. Niti mene boli kurac. Ja sam ovdje pokazao, znači ono što želim da pokažem, ljubav sa Stanijom. Za sve ostalo. To je vaše, to je vaše. Za sve ostalo me boli kurac. To što su oni osvjetili se da ovdje u realitiju ne postoje bez skačanja na druge ljude, to je njihov problem. Što se mene lično tiče, ja sad mogu da se zakunem i da potpišem da nikad u životu neću pomenuti riječ Aleksandra i David
a oni ne mogu da se zakunu da neće pomenuti, molim Miljana, da neće pomenuti. Kad završiš njim, pošto mi je hladno napolju na minicama nešto. Joj, vi samo noća, ti si mi noća sedmi razgovor, Miljana, mogu i s tobom i više ne mogu noća. Ajde, samo još sa mnom, može, samo na minicu. Može, naravno, može, nema problema. Ja sam, samo ću ti kažem da. Ajde, Miljana, u pub, evo, dolazim za minut u pub, ajde, u pub, da ne sluša 20 ljudi tamo, aj života ti. Tako je. Ovaj. Ima, vas da ima neko nešto da čuje, ima. Ima vas da ko da čuje, vas da što da kažem. Samo počuh i molim te. Vidi, ja sam svjestan situacije. Ja želim da, svima kažem sve u oči, ja želim da budem sa Stanijom na jednoj strani. Vidi, imaš svoju priču. I neka bude 40 ljudi na drugoj strani. Ja ti se nemišam tu priču. Neka bude 40 ljudi na drugoj strani. Ja vidim tu iskrenu emociju sa te strane, to je sa tvoje strane, vidim iskrenu emociju, ali nisam vero da vam pričam, niti pričam o tebi. Ma normalno, to je naša stvar. Od mene ne možeš. Ne postoji šansa. Što jeste vi kumovi napolju? Jeste drugovi? Ne, nismo kumovi, nismo ništa, ali... A što? Zbog čega? Vidi, zaštitio zašto ja tako želim. A što ja nisam štitio žene koje si ti napadao? Zašto si ti napisao? Koga? Isto je sam. Nego ti si napadao žene, ja ti se nikad nisam ješao. Ja sa tebi nisam ješao. Dobro, ja ću je svaki put napadat, ti mi branije padajmo, gdje ćemo da završimo. Dobro. Nema problema. Kako ti kažeš? Normalno, ti si napadao 10 žena, tebi se niko nije miješao. Boli me kurac, napadi ženu. Ja sam napao žene, ja sam 3 žene napao ovdje. Jesam ja svaki put rekao bio si upravo. Jesam ja svaki, a odakle ti znaš ko je ona? Odakle ti to znaš? Složila ti je priču da je uvijek Milo Đukanović, je li to sto te fore? A ko je Milo Đukanović? Pa ne nego, pa ja ti kažem, znači složila je neke priče. Ja sam u svojoj prestornici, brate. Izvolite, izvolite, kad ja napadnem nju, ti ustane na jednu stranu, ja ću da pasi tebe i to je to. Nemamo mi o čemu da pričamo onda. Ne, nemamo o čemu da pričamo. Ja nisam napadao tebe kad si napadao druge djevojke, nego sam te branio i rekao da nisi nasljednik na Rajskom ostrovu, a ti ćeš da se nađeš sad da ti napadaš, da ti braniš Zlatu od mene. Sa mnom to nećemo. Sa mnom to nećemo. Ti možda gledaš kako hoćeš. Ja gledam to tako da ti samo želiš da se nakačiš i to je tvoj problem. Ja da sam na mene, da, direktno na mene. Samo ti kažem, da se kačeš na tebe nema potrebe. Odlično. I onda pusti ti mene da ja vodim svoje bitke, a ti vodi svoje bitke. Ništa, onda ćemo da vodimo svako svoje bitke. Normalno, odakle tebi potreba da se ti kačeš na Zlatu? A čekaj, samo te pitam, ne, ti srko se kačeš na tebe. Da, preko Zlate na mene. Samo te pitam, što ti treba sebe tražiš? Što ti imaš između mene i Zlate? Šta ti imaš tu? Mene boli kurac i za Zlatu i za tebe. I šta ti imaš između mene i tebe? Imaš, kad ja sa Zlatom se svađam, šta ti imaš tu? Vidi, ne treba da... Ti kažeš da ćeš da braniš Zlatu od mene? To si ti rekao. Imam pravo da kažem što. Imaš. Imaš ti pravo da skočiš, ti ćeš skočiš za nekog svog brata. Ne, a ona je tvoja, jel, od kad? Dobro, nebitno. Bitno je, kako nije bitno? Ne, vidim. Jeste kumovi, prijatelji? Nismo kumovi, nismo prijatelji. Nego si osjetio potrebu da nju braniš od mene. Čekaj, ti misliš da bi se ja kačio na tebe, brate, što... Pa ne, pa to tako izgleda. Samo tako. Znači, ako ja napadnem Zlatu, ti ćeš da staneš na njenu stranu. Ne znam samo koji je razlog. Kad sam ja to stao na neku stranu koja je protiv tebe. Vidi, ako ti to tako gledaš, onda vidi. To je tako. Ti nisi primitivan, ali... Normalno da nisam primitivan. Normalno da nisam primitivan. Sad pokazuješ drugu stranu. Onog momenta, kad ja kažem tebi, ja ću stati, ti se svađaš sa Miljanom, ja treba da stanem na Miljaninu stranu, jel? Čim stanem ja na Miljaninu stranu, stajem protiv tebe. Ja ne stajem ni na čiju stranu nikada. Ti kad staneš na stranu nekoga koji je moj protivnik, ti si moj protivnik i to je to. I to je prosto. Vidi, ali ja mislim da ti trebaš, dobro, imaš stvari svoje razmišljaj, razmišljaj kako želiš. Ja nešto sputam, znači, nemoj da misliš ništa, samo izbaci stvari zato što... Ja ću da radim ovom realitu što ja hoću. Radi isto i ja ću da radim isto. Ja krenem da se svađam sa Zlatom, ti ustani na Zlate da stavim, to je to. To je top priča. Nije pitanje Zlata, nije to nego, brate, ti... Ali kad si se ti svađao... Kad si se... A nemate potrebe, zbog nas, vi su nemate potrebe. Evo je te se nešto. Ovaj, znači... Tako da bude... Nećete da stignete. Nećete da stignete, sigurno. Tako da, ovaj... Ti kad ja stane, kad si se ti svađao sa ovima, ja nisam rekao a. Ti se svađaš sa njima. Ja mišljam kad se ti svađaš sa njima. Normalno, ali ti si osjetio potrebu prema Zlati. Nema što da pričam. Osjetio sam potrebu jer imam svoj razlog za sve. Kad me napadne sljedeći put, opet ću da napadnem. Ajde, Vlado, požudim prekupu. Ajde. Mnogo je hitno, baš povodom toga. Ajde, nastavit ćemo, nema frke. Ne, nema šta nego... Evo me. Pusti to više, batali to, ja sam najjači, ja sam ovo, ja sam... Ma, to je moja prava da pričam, ja sam na... Pa dobro, pa ti nastaviš. Ja to mislim za sebe i... Pa dobro, ti možda misliš za sebe, ljudi za mene znaju, a ti za sebe možda misliš. Ajmo. Čuš da ti kažem. Kad sam bila u Nišnog...